Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov je u telefonskom razgovoru sa turskim kolegom Hakanom Fidanom pozvao Ankaru da utiče na Kijev nakon napada ukrajinske vojske na gasovod Turski tok, saopštio je ruski spoljnopolitički resor. Ministar je pozvao svog turskog kolegu da iskoristi postojeće sposobnosti Ankare u saradnji sa Kijevom kako bi sprečio slične pokušaje kijevskog režima da izvrši terorističke napade na objekte civilne infrastrukture, što se ne dešava prvi put, navodi se u saopštenju. Ministarstvo odbrane je prethodno saopštilo da su oružane snage Ukrajine pokušale da napadnu kompresorsku stanicu Turskog toka u Krasnodarskom kraju sa 3 bespilotne letelice kako bi zaustavili isporuku gasa Evropi. Snage PVO su oborile sve neprijateljske dronove, a stanica je nastavila da isporučuje gas u normalnom režimu. Ovo nije prvi put da Ukrajina pokušava da ošteti infrastrukturu Turskog toka. Slična situacija se dogodila 11. januara kada su ruski PVO sistemi uništili 9 dronova ukrajinske vojske u zoni komandnog mesta Ruska.